Je li Valensa? Kako naši revolucionarni poslovi? Onaj tvoj imenjak iz Poljske izgleda dobro gura. Lako je njemu, kad iza njega stoji prava radnička klasa. Šta fali našoj radničkoj klasi? Fali joj mnogo. Sve jajare. Ovaj narod u svojoj istoriji nijedan posao nije mogao da završi. Zbog jajara i prodanih duša. Nismo ni jednom pobedili, a da pre toga nismo debelo izdali. Sami sebe, naravno. Na svaku pobedu imamo dva poraza. Na svakog junaka buljuk izdajnika. A posle nam neko kriv, jeli? A za malo vlasti i za malo čara spremni smo da izdamo sve. Oca, majku, brata, sestru, narod, zemlju, sve! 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 Kako juče, tako i danas!